Pedro. Stavim, spustimo. Ja nisam odavle. Ja te snimam. Čisto znaš. Ja sam iz Bosne. Dobar dan u kuću. Ček. Majke mi uključit ću live na Instagramu. A ko će ga jede? Pedro. Marijana, Molim. i to si dočekala da guraš električna kolica. Jebo mamu da mi je neko ovo pričao. Majke mi, da mi je ovo neko pričao. Jao, ne može biti veći invalid od ovog, mislim, može. Marijana, Molim. smiješ da ponoviš šta si rekla? Šta sam rekla? Šta si rekla? Ideš ukrivo. Da ićeš u zid. Šta sam rekla? Da te držim za kolica, ako da te držim za ruku. Povratit ću. Povraćat ću. Gomila ljudi me u posljednjih par sati zapratila i otpratila. Vratno zbog ovog trendinga o pankeraju i o tome zbog toga što je deda okačio kako sam ja ne znam šta sve postigao iz svojih invalidskih kolica i onda ljudi vjerojatno očekuju neku vjerojatno ljudi očekuju neku svedenu osobu u kolicima koja će da jako pametno priča i da bude inspiracija sa nekim motivacijnim porukama i onda nalete na debila u kolicima od skoro 100 kg koji se ne libi da kaže šta misli, pritom koristi reči koje koristi. Tako da ako imate baš slabo srce i ako ste baš pahuljice, nema potrebe da me pratite jer nisam ja kontent za vas uopšte. Eto i to sam rešio, hashtag nema ničega. Invalidska kolica. Ljudi, meni je ukraden ceo novčanik u jednom klubu. Meni su jednom ukrali pola novčanika. Ja sam se 4 puta, čini mi se, iz kafane vratio bez invalidske kolice. Pozdrav. Pokazuje mi upravo snimak kako je neko strpao avokado u kokain. Ja sad ne znam je li to kokado ili avokaina, nek nam neko pomogne u 2 ujutru skoro. Hvala, prijetno. Upravo sam pogledao još jednu jadnu raspravu i moram da primetim, Mihojler je jako dobru stvar primetio. Srbin, koliko god da je bogat, situiran, koliko god da je uspeo u životu, znači, dokle god, koji god maksimum da je pobegla mi misao, da, koji god maksimum da je dostigao, neće prestati da psuje i to je fakat tako da ga jebeš. Sportski pozdrav, nema na čemu. Dragi svi vi koji me pratite i ova šabanio koja samo šmeka kao da su svi rođeni u Novom Sadu, zapratite moj YouTube kanal, bilo bi lepo. Hvala, sportski pozdrav, nema na čemu. Znaš šta je problem sa ovim svetom? Svi imaju neko mišljenje, a niko da pogleda kroz prozor. Znaš šta je empirijska stvarnost? Empirijska stvarnost je onda kada ti frižider kaže da lažu, kada ti računi pokažu gde ti ode plata, kada pogledaš u komšiluk i skapiraš ko stvarno živi, a ko folira život. Možeš da veruješ u šta god hoćeš, u sistemu, u budućnost, u partiju. A empirijskoj stvarnosti to nije potrebno, ona nije religija, njoj nije potrebna vera. I kada kažeš, meni je okej, ona ni ne trepne, ali ti zato pokaže u mesari da jebenih 100 grama salame nije dovoljno za sendvič. Empirijska stvarnost
te ne pita za koga si glasao. Ono ti pokaže novčanik. A ako to ne vidiš, nisi slep. Samo si slepac i odlučio si da budeš pizda. Malo pre me je Denis pitao jedno preglupo na prvi pogled, ali zapravo odlično pitanje. Da mogu, kojoj ptici, životinji, insektu bi zamenio zvuk koji ispušta, kojim se oglašava? Tačno kontam da bi zamenio zvuk koale i zvuk koze. Ko ne zna, ne googla. Nek nađe na YouTube. Preživio sam stvari koje bi većinu vas potpuno slomile. Nisam ovdje da me tapšete po ramenu, da dobijam lajkove. I nisam ja hendikepiran, nego vi koji ste odlučili da odustanete i da ne postignete ništa u životu. To je malo već dublja i duža tema, tako da ostavit ću link. A vi pogledajte ako imate muda. Zašto kažem da će jako velik pad osjetiti društvene mreže? Iz prostog razloga zato što je došlo do prezasićenja. Zato što su svi odjednom influenceri. Zato što kompanije više i ne znaju šta će im doneti novac, osim možda 3-4 igrača koja su velika u svetu. Ne bi se ipak dodaju tolike pare. Osjeti se taj shift, osjeti se tektonski poremećaj. Gomila influencera se žali proteklih godinu, dve, da imaju ogroman pad u riču. Ja sam to najbolje osjetio, zaista. Ja sam sa 5-6-7 hiljada pratilaca tukao i po milion pregleda dnevno. Poslednje 2 do 3 godine meni je bilo super kad imam 3-4 hiljade pregleda dnevno. Ono što ja vidim u poslednjih možda pola godine jeste da se i dalje ti veliki igrači žale na sve veći pad, a moje statistike govore da ja polako, ovo čak nije ni polako, ali da moj rič skače. Nije još uvek došao na taj nivo od pre nekih 5-6 godina, ali je blizu. Problem je to, po meni, barem iz mog ugla gledano, što biti content kreator, ljudi su to nekada radili iz čiste zabave i nije bilo pritiska. Jednostavno, ljudi su uključili kameru na svom telefonu i pričali neke zanimljive stvari, pevali, glupirali se i to je prolazilo. Po međuvremenu je to postao full time job ili ti celodnevni posao. I tu se malo izgubio smisao svega toga. Ono što primećujem kod mnogih kreatora koji su, opet kažem, kao što napisah, top tier ili top kreatori i ovi srednje veličine, nekako, a to je na Balkanu užasno vidljivo, godinama unazad se sve više ide na neki flex ili neko kurčenje. Jednostavno, ljudi su toliko opsednuti da, banalan primjer, nije toliko banalan, shvatit ćete. Snimaju klipove, imaju ogroman broj pregleda, zato što pričaju o tome koji su novi telefon uzeli, koji su novu kameru uzeli, kakvu su rasvetu uzeli, da bi napravili brutalne klipove. I non stop potenciraju na novoj tehnici, novim gadgetima, a nema storytellinga. Jednostavno, nemaju nikakvu priču, nemaju content koji bi ponudili, a da je zanimljiv i da ima neku vrednost i da zapravo ljudi mogu da nauče nešto iz svega toga. I to je jako dobar pokazatelj da će cijel taj preduvani balon da pukne uskoro. Ja mislim da će do kraja 2026. Možda će i brže. Možda će i godinu kasnije. Ali u tom nekom vremenskom okviru. Ja smatram da je to odlično. Većina će da odustane, jer su ljudi skloni tome. A opet će isplivati ti neki nano, mikro i slični influenceri
koji zapravo imaju šta da kažu. Tako da, ako zaista mislite da imate šta da ponudite, bez obzira što ja kažem da će sve ovo da krahuje, sad je pravo vreme da krenete da radite ovo. Morao sam ono da ispričam jer bih zaboravio ujutru. Svako dobro. Pozdravite mamu vašu. Probao sam Vegemite da vi ne morate. Nije smiješno. Jo, nije. Nije ružno. Samo što jeste. I jestivo je, ali nije. Kao da ste pojeli babu sa hladnom tajnom. Nemam bolje Nećeš umreti od njega, ali će ti dušu umreti. Bukvalno. Nevačka baba hide tamo. Pozdrav. Evo još jedna priča. Malo mi pobeže. Mnogo ljudi ima o čemu da priča, ali je problem što non stop slušaju ove guruje i ove velike eksperte. Nisam ekspert, nisam guru, pričam iz ovog iskustva. I neko svoje mišljenje. Mnogo ljudi se ne odluči uopšte da krene da snima ili da piše za društvene mreže iz prostog razloga zato što svi, ali bukvalno svi su u fazonu nađi svoj niš, nađi publiku koju ćeš da zainteresuješ i razmišljaš, ne, bukvalno ne. Za ovih više od 10, 12, 15, 20 godina koliko sam ja na društvenim mrežama, počevši od Mirca, Srbijan kafea i svega ostalog, ja nikad nisam imao jedan niš. Uglavnom sam baljezgao svemu. Ono što me isticalo jeste to da sam nekad slučajno, u početku zaista slučajno, nekad namjerno radio jednu bitnu stvar, to je storytelling ili pričanje priče. Znao sam da neko svoje životno iskustvo i neke stvari koje su se meni dogodile prepričam na vrlo zanimljiv način. Izgubio sam misao. Nije ni bitno. Sve u svemu. Ako imate šta da kažete, ako imate šta da pričate o svom životu, iz svog života, uključite kameru i pričate. U početku će to da zvuči možda sranje, a evo ga, vidi se i u ovom klipu, ponekad će posle 20 godina da zvuči sranje, ali shvatate poentu. Ne mora uvek sve da bude savršeno i uglavnom nikad ništa nije savršeno. Nema na čemu.